Imaš li koji vic za ispričat? Ne. Evo, na primjer, kojoj životinji najviše smrde noge, na primjer? Pa stonogu. Kome? Stonogu. Ma nije, nego svinji. To sam ti rekao da te zgadi hrana. Ale, da, a moramo nasmijati naše followere. Stonogi. Dobro, vidimo se u sljedećem snimku. Šta te ovo paparaci snimaju? Jesi iziš što god? Da. A je ti dosta ovo boku mesa što si naručio? Ne. Je li ti dosta ova tvoja porcija? Ja bi 600 kila, recimo. A što, ja jedem ono skromno pancerotu, što si ti ovo naručio? Evo, malo ti ste sve skromno. Šta ti je to? Ja, pojma. Ti je naručio miješanu picu, a miriše kod je kapričoza. Smrdi kod je kapričoza. A što ću ja sada? On spri, ne. Ovo meso ti je nekako pokvareno. Da. Ne znam ja. Imaš li što reći za tvoje followere? Imam. Reci. Followeri, pripravite se na naš YouTube kanal. Nepristojno jest. Nepristojno je govoriti otvoreno. Sad jako dura. Nepristojno je pričat otvorenih usta za vaše followere. Molim lijepo. Nepristojno je govoriti. Imaš li koga za pozdraviti? Da. Sve tvoje followere? Da.